Ne treba, dobro. Još malo, još malo, još malo, već. E, dobro. Kad ovo digne glavu, e sad. To je to. Snima i tvoje, digno, kaj više? Snima. Snima. Ajmo, idemo. Njegov ti pritisom, ajde. Gde ćemo sad? Niz bro, ajde. Johnny, mi za tomom, ajde. Daj, vlade. Ajde. Radi vino, a? Ajde! Ajde, pije! Gdje me, brat, Cekulić? Ajde, ti si ovam, vozi! Ajde! Kako si pao? Pa prof. A ovaj te i zapljuskao, laj. Dobar spust do jaja, bro. Hajde. Čekaj da prođete me svima. Hajde. Bravo, bravo! E, kao ova, njim da korijače. Bari, kao. O, kuj!
Idemo, a? Ajmo, leko. Gde mi je kamera? Ne ugasim.